Dobro, prvo, ovo je praznik košarke pre svega bilo u obe utakmice. Nažalost, obe srpske ekipe se izgubile, a možda na moju malu sreću mi smo pobedili, već sam ovo posle Virtusa bilo, kad ću da se vratim kući, ali ovaj, s jedne strane, opet pokazuje koliko je ovo zemlja košarke, koliko ljudi vole košarku i žive za nju. Sasvim sam siguran da u budućnosti uz ovakvu podršku navijača i jedne i druga ekipa će imati svoj put ka svojim ambicijama koje nisu male u jednoj i drugoj ekipi. A drugo, ljudi prvo ne znaju kakve smo mi probleme imali unutra. To su stvarno veliki problemi i teško je to objasniti u jednostavnoj nekoj rečenici. Pre svega nismo imali nikakve pripreme. Ljudi, mi smo se našli, praktično smo počeli naše pripreme kroz Francusku ligu. Ni to nije izgledalo dobro. Imali smo normalno problema i sa igračima koji su pravili prevagu prošle godine, kao Jordan Lloyd, recimo. On je dosta nedostao, novi igrači koji su došli, treba da se uigraju. Međutim, ja mislim da i ovako neki početak uopšte nije neobičajen. Znači, postoje vrlo realne šanse da i favoriti na početku ne igraju tako dobro, eto, kao i Partizan prošle godine, pa su opet bili na korak od Final Four. Nadam se da će za nas ovo biti jedna vrsta prekretnice, zato što pobediti ovde velikog rivala u ovakvoj atmosferi sigurno daje dosta samopouzdanja za nastavak takmičenja. Da li to znači da Monako ima ambicije da je ove godine bude na Final Fouru kao prošle godine? Prošle godine bili ste iznenađeni, ove godine sigurno ne bi. I da je ova utakmica možda na neki način vrlo bitna za to samopouzdanje o kome govorite. Pa jeste, mislim, dobro, ljudi to stvaraju malo i veštačku priču da smo mi sad i top favoriti za i osvajanje. Mislim da treba malo ipak smanjiti malo, što kaže, doživlje i pre svega, bez obzira na kvalitet koji imamo, veliki je put, dug je put. Ja znam šta imam i šta nemam i šta bi volao da imam i tako dalje, iz ovoga koji prošle godine trudit ću se da izvučem maksimum. Gde će to da bude? Ja bi lično, ako mene neko pita, ja bi bio zadovoljan sa ulaskom u play-off, a fenomenalan uspeh bi bio, opet bi bio fenomenalan uspeh ulazak u Final Four. Poštovanje, Dušan Uštević, portal Telegraf. Možete li da nam kažete koliko su vam pomešana osjećanja, pošto ste pobedili ipak klub, znamo koliko vam znači Zvezda i dočekani ste ponovo ovacijama, ako možete, eto, ta osjećanja da opišete. A znam, meni stvarno nije lako, mislim, sad ne mogu da opišem onako kako se ja iznutra osjećam i u čestitanjima nekim opet imam određenu vrstu tuge prema ipak ekipi koja je moje detinjstvo, moja mladost, odrastanje, sve i ja sam sasvim siguran, čak i ovaj poraz koji možda je deo Euroliga, svako može da pobedi, samo je deo procesa i oni isto imaju novu ekipu i sigurno treba još vremena malo da sve to legne. Siguran sam da će vremenom biti još bolje. I evo još jedno, samo napravili ste mali uvod. Kako vam deluje generalno Zvezda? Dovela je veliki broj novih igrača, kvalitetnih pojačanja. Koliko može ona u Euroligi ove sezone? Pa dobro, neke ambicije su istaknute, međutim, za sve treba strpljenje i osnovno je da svi imaju strpljenje. Ovde nije lako imati strpljenje, pogotovo i u ovakvom interesovanju. Međutim, treba dati podršku svakom i stajati iza svakog i poraza i pobede i verujem da je to jedini put da se napravi neka velika stvar. Izvolite. Treneru, čestitke na pobedi, Nikola Lalović Mondo. Prošle godine ste došli u Pionir, ove godine ste u Areni, drugačija je hala, duplo veća, 20.000 ljudi, a ono što se malo zaboravlja iz vašeg perioda u Zvezdi, da vi niste
bukvalno nijednog navijača videli, pa koliko vam je teško, da kažem, lično kad vidite 20.000 ljudi da navija za Zvezdu, a da znate da ste vi igrali pred redarima i obezbeđenjem? Pa, verovatno bi još bio ovde da je to tako bilo drugačije, ali u ovom klubu, ali ovaj, žao mi je, mislim, ne, i svaki ono, i ovaj, svaki deo, eto, recimo, i pred utakmicu, onako, ostavlja malo neki ovaj, žal za onim što nisam dočekao, a jako sam želeo. Izvolite. Vuk Miloš Petrović, Sljedeći dnevnik. Treneru, kako vama vaša ekipa izgleda defanzivno? Svi pričaju o vašim bekovima, NBA zvezdama i tako dalje, a vi ste upravo odbranom slomili Zvezdu u drugom poluvremenu. Pa ja mislim da i mi prvo imamo dosta kvaliteta da igramo dobru odbranu. I u ove utakmice, u ovim utakmicama u kojima nismo možda briljirali i koje smo izgubili, ne bih mogao da se žalim previše na našu odbranu, osim tog Virtusa, ali veći je problem bio naš napad, jer ja i prošle godine se ne sećam kad smo mi ispod 70 poena davali u najgorim mogućim, recimo, ovaj, slučajima. E, to je upravo bilo problem ovaj period. Dobro je da eto što kažu, ljudi mogu da shvataju koja je važnost igrati odbrane, jer talenat napadački postoji. I moram da kažem, liderstvo u liku Majka Jamesa je isto ovaj, svo ovo vreme malo drugačije se ponaša čovek i ovaj, svima nam olakšava stvar, ovaj, totalno drugi Majka, samo ne smem da kažem ispred njega to. Ali će čuti, pretpostavljam. Čuće, pretpostavljam sve što ste rekli. Neće da se prenese, ne znam srpski. Izvolite, imali još pitanja? Ajde, poslednje pitanje, onda. Nemanja Petrović, Red Portal. Prvo, čestitam na pobedi. Šta mislite, šta je to što je prelomilo večerašnju utakmicu? Imate 5 skokova više od Zvezde. Da li je možda taj skok na kraju odlučio? Pa dobro, to su osnovni neki činioci gde pobediš i izgubiš na kraju krajeva. To su meni i neke top 3 stvari gde praviš pravu ovaj fokus. Čak i mogu reći, mi smo izgubili utakmice gde smo bili nadskakani, pogotovo ta Valencija tamo. Iako smo i tu trebali da imamo šansu, i kao što smo imali do kraja. Ovaj, to je jedna faza igre, a kao što je i vaš kolega rekao, to je sigurno ovaj, dobra odbrana. Mislim da bi bilo možda čak i nešto jednostavnije da uđemo u neku prednost, da nismo pravili možda bespotrebne turnovere na ove izgubljene lopte u tom prvom poluvremenu. Ajde, poslednje pitanje, nećete zameriti, nije vas dugo bilo u Beogradu. Marko Ljubomirović, Marks Bet, samo pitanje o Kemba Walkeru, konačno je debitovao, velika je pažnja oko njega bila. Vidite ovu njegovu utakmicu i kad ga očekujete nekom nivou na kojem je i bio u NBA-u? Vidit ćemo kad će moći da, ovaj, da ga vidimo na tom nivou. Ovaj, prva je utakmica, sigurno posle dugog vremena, ja ne znam ni kad je zadnju i odigrao. Realno vidi se da mu fali i tog nekog takmičarskog ritma, kao i možda malo kondicije, sve u svemu. Ovaj, najveće ime, barem po onome što je ovaj, uradio u NBA-u, je tu kod nas. Da će on moći da produkuje na načine koje je to radio u Americi, pa ne verujem da će na tom nivou, ali ovaj, mnogo mi je drago što imam tu vrstu čoveka u ekipi i oko mene. Da li to postoje neko pravilo da Zvezda mora u finišu da izgubi sve? Ne, zašto? Pa dajte. Pa koliko smo utakmica dobili? Pa dobro, hvala Bogu, mislim, kad sve zavisi kako se gleda. Mislim da je bilo
Pa, da, mislim da sam bilo i galo zadnja tri minuta kad smo zaista tri kardinalne greške smo imali u napadu. Oni se tu poveli i bilo je gotovo. Da nismo imali to, to bi bio egal rezultat i jedna lopta bi odlučivala. Mi nismo imali, mislim da smo igrali dobro do zadnja 3-4 minuta kad su oni stekli malu prednost i onda nismo imali rješenje. Tako, mikrofon. Kako se utakmica se odlučuje u zadnjih minuta? Niko ne može da vam zamjeri na borbenosti, na izgaranju i sve ostalo. Međutim, evo, desilo se i večeras, ko što se desilo u Kaunasu, isto tako da se izgubili u zadnjih minutima. Dobro. Da li se tražili, ovo nisam govorili, da li se čitavo vreme tražili pravu postavu koja će da zadovolji ono što tražite na utakmici? Vidite, ja neću da tražim nikakvo opravdanje, ali mi smo ekipa koja još ima puno novih igrača, nismo još uhvatili ritam, nismo još došli u onu pravu formu, onda se tačno zna kako možemo da igramo. Večeras su imali problemu u zadnjim minutima, ali to nije neko pravilo. Sad hoćete da kažete da... dajte, molim se. Izvolite. Ma, dajte. Sljedeće pitanje. Dobro večer, Nemanja Petrović, Red Portal. Šta mislite da je presudilo večerašnju utakmicu? Šta je neki ključni trenutak? Koji je to trenutak? Da li je to početak četvrte četvrtine? I utisak je da smo u posljednje dve četvrtine ušli brzo u faulove, a da smo ušli u probleme sa napadom. Ja ću reći šta je problem čitave utakmice bio, da je Monako igrao uvijek sa kontaktom od početka do kraja, a mi smo igrali odbranu, korektnu odbranu, ali nismo imali taj kontakt koji su oni imali. Tako da su oni više bili u mogućnosti da naprave faul nego što smo mi, a mi smo imali recimo, ne znam, u trećoj četvrtini 5 faulova, oni 0 faulova. Ali to je zato zbog tog načina na koji su svi igrači igrali. Izvolite s pitanjima. Izvolite. Samo mikrofon, molim vas, da se predstavite. Poštovanje, Dušan Uštević, Porta Telegraf. Večeras je Zvezda imala više šuteva za 3 poena nego za 2 i postalo je učestalo da se sve više i više šutira. Recimo, u odnosu na prošlu sezonu je bilo čak 50 šuteva više za 3 nego na početku u prvih 5 utakmica na početku sezone. Pa možete li to da objasnite, samo taj podatak? Mislim da smo, kad smo dobili prvu utakmicu, onda su svi bili zadovoljni u kako Zvijezda igra, čudo, imali smo dobar procenat. Ja sam rekao da nije to, treba da se vidi kako Zvijezda igra kad ne pogađamo te šuteve. E to mi treba da dođemo da i kad igramo loše, ne loše nego kad ne pogodimo otvorene šuteve, ali da dobijemo utakmicu. A to se radi odbrana. Ali mi imamo takav tim da mislim da smo sve tri utakmice šutili više trojke nego dvojke. Izvolite još dvojice kolega sa pitanjima. Nikola Lalović, Mondo. Prvo da vas pitam, Luka Mitrović je recimo početkom druge tražio izmenu, pa ga dugo nije bilo. Je li to neka povreda bila? Je li on okej sad? Ne, on je okej, igrao je dobro, ali mislim da je Bolomboj večeras na toj poziciji bio naš najbolji igrač. I samo pitanje vezano za Bolomboja, on je stvarno energijom skokovima doneo jednu čvrstinu i Zvezda je bila i u plusu kada je on bio, a opet ga nije bilo na kraju. Da li se previše istrošio, da li je to bila taktika ili... Bolomboj je bio naš najbolji igrač u reketu, i odbrani, i u napadu. I zamijenio sam zato što je bio umoran i mislio sam da Luka treba da... Izvolite sljedeće pitanje. Marko Ljubomirović, Magdec. Samo još da spomenuli ste tri kardinalne greške u finišu, dve ili možda čak i sve tri napravio Šabaz Neipir. Komentar njegove igre i komentar problema u organizaciji igre u... Ma ništa, Napier je igrač koji treba da bude igrač odluke i bit će igrač odluke i on je igrač koji i može da izgubi utakmicu, ali igrač koji će nam dobijati utakmicu, tako da sve je to sastavni dio igre, ništa nije.